Generacija osnovaca rođenih 2001. godine svečanom proslavom male mature oprostila se od škole Milan Munjas i napravila prvi korak ka srednjoškolskom dobu. Hol škole na nekoliko sati bio je pretvoren u podijum za igru. Ovo veče je započelo jako lepo, a nismo očekivali da će biti ovako lepo vreme s obzirom da ovih dana bila kiša. Baš smo zadovoljni onako, vidjet ćemo sad u nastavku večeri, ali uglavnom zadovoljni smo. Lepo je, sve mi sviđa. Došli smo, bili smo u parku i baš lepo, super organizacija, svi su lepo organizovali, nastavnici došli su i učiteljice naše i svi. Super je atmosfera i sviđa mi se, baš mi se sviđa. Lepo je, baš lepo, svi se družimo i to, super je. Večeras je veoma zabavno i potrudit ćemo se da nam ovo bude zabavno, da nam bude jako zabavno jer ipak je ovo naše poslednje zajedničko veče. Da, prelepo je bilo sve i doček i ljudi i deca koja su nas dočekala, sve je super, atmosfera je divna. Ušli su u najboljem redu, prikladno odeveni, znači sve je onako apsolutno kako doliko je deci njihovog uzrasta, tako da mislim da su onako dali dobar primer i narednim generacijama koje dolaze, na koji način treba proslaviti drugarsko veče i na koji način treba izgledati to veče. Ova generacija učenika ostaće upamćena i po uspesima u školi i na takmičenjima. Uspešna generacija, dosta takmičara, dosta uspeha, dosta dobrih rezultata, nije bilo problema, tako, jedna dobra generacija. Ne volim da poredim, kad se radi pogotovo deci, a što se tiče da li sam imala problema, ne velikih. Sve su to bili problemi koji su se usput rešavali, jako dobra deca, simpatični, slatki, relativno vredni, normalno, kako koje dete. Šta da im poručim? Pa mislim, bilo bi mi drago da sam svojim ponašanjem i svojim rečima doprinela u njihovom odrastanju u pozitivnom smislu, da jednostavno idu kroz život uzdignute glave i da veruju u sebe. I tako su uz pesmu i igru sada već bivši osnovci krenuli ka zrelijem dobu u kome će ostvariti neke nove uspehe.